dobrodošli u velikom broju. Ova tema, odnosno ove teme kojima se Aleksandra već više od deceniju bavi, zaista to i zaslužuju. Kako smo uopšte došli do ovoga i kako smo došli do Aleksandre u okviru našeg serijala Porodice između biti i opstati je jedno vrlo prosto odgovor na tu temu. Pre skoro 10 godina Aleksandra i ja smo se prvi put videli uživo, nismo se pre toga viđali, ali njen rad pratim već dugi niz godina, kada je tako nekako bogobojažljivo držala predavanje još u manastiru u Zemunu, kod pokojnog oca Radovana Bigovića. I tu se pokazalo da ima potencijala za tu priču i za to čime se ona onako, kako da kažem, pionirski zaista pregalački bavila. U poslednjih nekoliko godina ona je objavila 4 knjige, tako, i više, da. I brojne izložbe koje su bile posvećene Pupinu. I sve to je jedan rad koji zahteva celog čoveka i više od toga. I zaista ovako zaslužuje divljenje. Ono što ćemo mi večeras čuti od nje je tiče se porodica Tesle, Pupina i Milankovića, ili Pupina, Tesla i Milankovića, da im damo nekakav redostav, gde bismo mi trebali da čujemo i da dobijemo jednu ideju kako uopšte danas da mi kao roditelji ili mi kao bake i deke, mi kao tetke i strine i teče, odgajamo ovu našu decu u ovakvom ludom vremenu kako jeste, gde smo dosta izgubili od kompasa, dosta smo izgubili onako i od nekog poverenja, i sve je onako uzdrmano, a temelj još uvek stoji. Je li tako, Aleksandra? Tako je, tako je. Temelj je tu, ali ga treba iskopati, a to je zaista arheološki posao koji traje i trajaće. A ono što je mene nekako uvek interesovalo još onako od studentskih dana, bila je ta tema zadužbinarstva. Koliko smo mi ovako kao Srbi zaboravili uopšte kako je to zadužbinarstvo među Srbima? Kako su nekada naši velikani ostavljali nama, šta su nam ostavljali, zašto su oni radili, zašto su se borili, iz kakvih porodica su oni potekli, kako su otišli u te daleke svetove da stiču ta znanja, kako su završavali velike škole, koji je njihov motiv uopšte bio. I verujem da će nam Aleksandra zaista to preneti, jer njena predavanja su uvek onako nadahnuta, uvek nam daju vetar u leđa, daju nam snagu, razbistravaju nam tu mutninu koja se nalazi tako ispred nas i nadam se da ćete uživati, a vi se naravno spremite i za pitanja, verujem da ih ima. Hvala na divnoj najavi i počet ćemo jednom istinitom slikom koja je mene u stvari naterala da nađemo bolju meru kojom merimo naše pretke od one koja nam je data. Kaže episkop Nikolaj, danas sveti vladika Nikolaj, mera kojom smo merili Boga i naše pretke, pa tako je i nama odmereno. Upitam se ja pre skoro 15 godina, pa kuda si krenuo, Mihajlo, u toj letnjoj košulji, pa kuda si krenuo bez poznanika, prijatelja, bez novca, pa ne znaš ni jednu reč engleskog jezika, pa na palubi si preko okeanskog broda, duvaju hladni vetrovi, kuda si krenuo, pa 3 nedelje traje put, ne možeš ga preživeti, Mihajlo. A on piše, a znao sam ja, da se tada moja majka moli dragome Bogu, pa on će uslišiti njene molitve. Kako govoriti o zvezdanom jatu, a ne pomisliti na trenutak kako su verom, a ne brigom, i to je moja najvažnija rečenica, oni pušteni u svet. Vera, a ne briga. Pijada Pupin, njeno kršteno ime je Olimpija, Olimpije Stolpnik je bio porodična slava, nije krštena kao Olimpijada, nego kao Olimpija. Ovo nikada ne izgovaram, evo sada izgovaram. Olimpija imala je 10 dece, 4 je preživalo dečije bolesti, najmlađi, jedini sin, Mihajlo Pupin, kršten kao Mihajlo. I ona tom sinu daje šubaru, daje kožuh,
i pušta ga bez igde ičega da krene u potragu za znanjem, pa tu je trebalo da stanem i upitam, se, pa Olimpija, gde šalješ to dete, pa mi danas sve proveravamo, sve zovemo, pa na ekskurziju ne ide bez ranca, tople presvorke, pa šta ko je vruće, pa voda, pa pare, pa užina, pa dupla užina, pa šta ko drugar bude gladan pored njega. Ona šalje svog sina u svet sa šubarom i kožuhom. Ta neustrašivost i ta vera je jedan od odgovora na ovo pitanje koje se postavlja ispred nas. Pazite, druga istinita priča. I niko ne priča o tome, ni jedan od Teslijanera, Tesla sam piše o tome. Ja ne znam kako nemamo u bukvaru tu priču. Tesla je bio neposlušan mladić, kockao se silno. Malo je nedostajalo da ga kocka preuzme i odvoji od njegove genijalnosti i u jednom trenutku on je u domu svom u kući, a njegova majka, piše Tesla, moja mater, razvija platno belo i sve što mi imamo vredno u sobi, u kući ona stavlja, pravi zaveže i daje mi, evo ti sine. On kaže, a zašto mi sve daješ, majko? Pa dajem ti, što pre prokockaš, pa pre će da se vratiš kući da krenemo iz početka. I on od sramote kaže, tad sam pustio suzu i spustio taj zavežljaj i više nikada nije otišao da se kocka. Ja uvek govorim o majkama, jedno od poslednjih pitanja profesora Vladete Jerotića i nažalost dug je bio njegov život, ali nismo stigli da ostvarimo njegovu veliku želju. Hajde da pričamo o očevima. Pa imao je taj Pupin i oca, nije imao samo majku. Pa i taj Tesla imao oca, hajde o njima da pričamo. I onda bih ja počela priču, u stvari, sa Milutinovim ocem. Koja hrabrost je bila potrebna. Kaže, neće škola da vaspitava moje dete, nego ja, Jean-Jacques Rousseau, prosvetiteljstvo. I ne da mu da ide u osnovnu školu. Najveći među naučnicima 20. veka nije kontinuirano išao u osnovnu školu. Otac mu je rekao, e sad juriš pčele, juriš leptirove, posle škola. I Milutin mali jurio je pčele i leptirove, onda je došla škola i on je bio čist i potpuno razbuktale pameti i uma. Izgubio je rano oca, izgubio je Pupin rano oca. Kaže Nikola Tesla, eto, ceo život čini mi se mladost da sam proveo ljut na oca, ali kada je on preminuo, nađem pisma mojih profesora sa Politehničke akademije, neće vam sin biti živ, on toliko uči, malo jede, malo spava, on ne može školu da preživi, pa shvatih zašto je me otac bio grub i toliko protiv školovanja. Pa on se plašio da li ću ja živ dočekati novu godinu, to je sledeću godinu. Briga je bila više na strani očeva, a vera više na strani majki. Odgajani u krilima svojih majki, uglavnom su te žene, sem pomalo Milutinove i Pupinova i Teslina, bile nepismene žene, ali su ih deca obožavala. Bile su obdarene mudrošću koja dolazi samo s oblaka, ne daje škola, nevjerovatno obdarene jasnoćom misli i verom. Pupin, i to izgovaram, izgovorit ću ponovo, uvek ustaje u Americi kada govori o svojoj majci, ističući da o majci dok sebi ne može da priča. On ima problem sa nogama, sa obe noge, jedva ustaje u poznoj starosti, uglavnom ustaje, ali kada priča o majci, a štapovi, a prijatelji, da se on uspravi, da krene o svoje nepismene materi da priča. Tesla, kada opisuje majku, govori nemoguću stvar, i to čitaju Amerikanci u svojoj autobiografiji, u svojim zapisima, kaže, u šestoj deceniji, to je nemoguće, moja majka je imala toliko elastične prste, da je mogla, piše Tesla, da uzme jednu trepavicu između dva prsta, već tu stajemo. To, ajde da kažemo, moguće, ali inače nemoguće.
i da na toj jednoj trepavici zaveže tri čvora. Pa reka, ja rekam, Tesla, da na toj jednoj trepavici mogla u šestoj deceniji, to ta tri čvora na trepavici, zapamtimo, to je Teslin izraz kojim opisuje svoju majku i kaže, moja majka, vidite, bila je mnogo veći izumitelj od mene. Da se školovala, svet bi upoznao Georginu Tesla i video bi najvećeg živog izumitelja ikada. To piše veliki Nikola Tesla. Koliko ne znamo, koliko nam je uskraćeno, koliko nam je ta mera loša. Zvezdobrojci 1 posvećeni su njima. Ja ću vam reći jednu priču iz Zvezdobrojeca 2. Počinje Jean Džaja, Ivan Džaja, majka francuskinja, otac srbin, katolik, dubrovčanin. Ceo svoj život posvetio je Beogradskom univerzitetu, bio je naš rektor u Francuskoj akademiji nauka. Pazite, menja Aleksandra Fleminga kad se upokojio, oca penicilina, dolazi naš Ivan Džaja, piše Ivan Džaja. Sedim ispod vinove loze, gleda me moj otac i sluša, ja čitam knjigu koju sam dobio, a u knjizi pesme Jovana Jovanovića Zmaja i moj otac koji srpsku školu nikada prošao nije. Pa nisam znao, Ivane, pa najveći živi pesnik je Jovan Jovanović Zmaj, kaže Ivan Džaja. Pa nije to što je rekao moj otac, pa ja to danas mislim. U punoj snazi i punom naučnom geniju piše još jednu stvar. Jean Džaja hoda sa svojim učiteljem đake prvog razreda i sretnu jednog starijeg čiku i priđe mom uhu učitelj i kaže, priđi ruci ovom čiki, što je značilo poljubi mu ruku. I kaže Ivan Džaja, ja mu odmah poljubim ruku. Kaže meni učitelja, sada poslednju pesmu koju smo govorili, ja sam ponosan, kaže Ivan Džaja, krenem da recitujem pesmu. I pita mog učitelja, a ko je ovaj čika kome sam poljubio ruku? Kaže meni učitelj, pa to je Jovan Jovanović Zmaj, pa on je napisao tu, ma napisao je sve pesme koje učimo. I eto, piše Ivan Džaja, od tog trenutka do dana današnjeg ja žalim, što mu poljubi samo jednu ruku, ne poljubi mu obe ruke. Toliko su jednostavni u svojim kazivanjima. Svi. Jovan Cvijić kaže, pazite, namerno ređam ih zvezdobroj nižem, govoreći o onome kako su oni odgajani. Kaže Jovan Cvijić, a mi nemamo to u bukvaru. Uđem sa majkom, ja sam mali đak, isto je bio niži razred i osnovne škole, u manastir Tronoš. Drži majku, ona pogleda u drvetu Bogorodicu kako drži Hrista, a iznad kaže mi, vidi sine Božji oči. Ma te su oči pratile ne mene, pratile su moju nauku, čitav moj život i znao sam ja. Kada je teško, Jovane, kada je najteže, imaš zastupnike pred Bogom, imaš svoju majku i svetoga Savu. I mi to ne znamo. Ja vas mogu da upitam ko je Atanasije Nikolić. Čini mi se moja pesma da ja nisam, da mi jesmo jedan divan, talentovan, darovit čovek. Možda najveći od svih grehova je što naša deca ne zna ime ovog čoveka. Ja ću kratko. Samo kratko, on je osnovao društvo srpske slovesnosti Akademiju nauka. On je napravio prvi udžbenik iz algebre inženjerstva. Od njega kreću tehničke nauke. On je izlio prve važne i velike topove, napravio prvu topolivnicu. Malo Beograd, malo Kragujevac, prvu poljoprivrednu školu. Pa udario je šine 30 godina pre prvih vozova. Jedno čudo od čoveka bez koga ne postoji sistem. I on kada piše, pa piše samo ocu i majici, pa vi nikako da stignete do njegovih zasluga, pa nema zasluga u njegovom pisanju, sem zasluga njegovog oca i njegove majke. Kaže, majka nas je terala kad smo bili deca, svaka večernja služba, ali kad su ferije, piše Atanasije Nikolić,
Ama nije večernja, nego jutarnja i večernja služba. Svi su nas popovi voleli, jer smo tamo učili školu. Jednostavno, lako, piše o tome kako se kao dečak razbolao. I tu ja već čitam stoti put da otkrijem greške, ali znam na pamet i teram mog prijatelja da on pročita autobiografske zapise i ta moja prijateljica seda. I dalje je ozdravio. I piše Atanasije Nikolić kao dečak godinu dana boluje, ne može da ide u školu i sad on vodi priču, vodi, vi ne znate šta mu je, nijedan lekar ga ne leči. Dolazi lekar, kaže, prvi koji zna šta mi je, kaže, ovo dete ima gliste, lečite ovo dete protiv glista da ozdravi. I kako reaguju njegova majka i njegov otac, o tome i on piše u svojim zapisima. Završavaju se Ruđerom Boškovićem, ovde nema tih zapisa, ali najlepše je pisao otac Ruđera Boškovića. Mi o tome ne znamo ništa. Nikola Bošković piše o moći ruke Svetog Save, piše o manastiru Sopoćani. On piše, on je pismen, on je razgovetan u tome što piše, ali mi te zapise nemamo pred sobom. E, zbog toga se ja uvek oslanjam na Idvorskog pastira, i pomislim, gde je zrno? Nešto je on prešao burni Atlantik, nešto je bio na palubi, nešto je put trajao 3 nedelje, nešto je bio u letnjoj košulji. Ali ta vera njegove majke prebacila ga je sve do Njujorka, nego on vrlo brzo mereno istorijski, za 3 decenije, on je najuticajniji čovek Amerike, on je najbogatiji, sad kaže skoro Bill Gates, čije ime svi znamo. Tako je lako, kaže Bill Gates. Informatičko društvo Amerike leži na leđima diva. Mi danas znamo ime tog diva, zvao se Michael Pupin. Mi ne znamo. On zna. Ne mora da nam bude mio, ali on u jednoj konferenciji upravo izgovori ovu rečenicu. Ja se pitam, a što ni u vestima u 7:30 ta rečenica, kad ipak za Bill Gatesa svi znaju, pa valjda bi onda znali i čuli za Mihajla Pupina. Reći ću vam samo nešto što je mene ostavilo bez daha. 1919. godine Mihajlo Pupin je prvi predsednik Njujorške akademije nauka rođen izvan Amerike. Te godine on je član i Srpske kraljevske akademije, i Francuske akademije, Američke akademije nauka, doktor, profesor, neguje prve Nobelovce koji će od njega mentorskim radom krenuti u svet. I kaže mu Nikola Pašić da odmah dođe na Pariz, u Pariz, na Parijsku mirovnu konferenciju. I kaže Mihajlo Pupin, nema problema, ali on nema američki pasoš. Ali on je toliko poznan, toliko ugledan, da mu Amerika daje pasoš za 1 dan. Odmah. Izdaju mu pasoš odmah. Ali uz pasoš u 4 ujutru meni stiže jedan papir, duplo manji od ovoga, koji je Pupin imao da popuni. Ime i prezime i zanimanje. Najveća moć, slava, novac. On piše ime i prezime Mihajlo Idvorski Pupin Ćirilicom. Zanimanje, doktor, profesor, akademik, naučnik, piše zemljoradnik. On se ne šali. On piše zemljoradnik, smatrajući da je taj početak najviša tačka koja može da se dosegne, i on potpuno ponosan na svoje poreklo piše zemljoradnik, pa sedi čuveni novinar New York Timesa tog vremena pored Pupinove postelje. I zamislite, samo 2-3 nedelje pred Pupinovu smrt, taj čovek piše, sedim pored jednog pastira, jednog idvorskog pastira koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Profesore Pupin, prvo pitanje, da li vas je nauka odvojila od Boga? Profesor Pupin piše, smeši se i kaže mi, pa mene je nauka približila Bogu, približila me veri moje majke, ja se samo nadam da će moja nauka to i dalje činiti, da će ljude približiti njene veri. Tako jednostavno, i na početku i u sredini života i na samom kraju života,
uvek idvorski pastir, jedna divna Tanja koja sedi, čini mi se, leva, možda je promenila mesto, darovala mi je kutiju sa ovim znakom. Ovo je Pupinov crtež. I sada ću vam reći kako nastaje. Pupin za svoju autobiografiju dobija Pulitzerovu nagradu. Čitaju je kao obaveznu lektiru u Americi, američki đaci, za vreme njegovog života. Prevedena je na nemački, švedski, japanski, španski, francuski, tri tačke, Pupin je živ, ima desetine izdanja, samo iz srpskog posle Drugog svetskog rata, fale deo. Fali deo Svetome Savi, to sam sve morala da vratim, fali predgovor za srpsko izdanje pripreman i pripremao ga je Miloš Crnjanski. Sve što ima veze sa onim pravim, sa onim najautentičnijim, sve vam to nedostaje. I kaže izdavač Pupinu, Scribner & Sons, najveći izdavač u Americi, za korice ove knjige treba nam vaša najbolja fotografija. I Pupin crta krug, u krug stavlja ovog pastira, pod zvezdama je, svira frulicu, čuva volove. I kaže u pismu svom izdavaču, vidite, ovaj dečak, to sam ja, ovo vam je moja najbolja fotografija. U Americi, na svim njegovim knjigama, samo utisnut ovaj znak, ničega drugog nema. Nema ni fotografije, nema ni imena knjige. Samo utisnut pastir i prve i druge i pete godine i deseto izdanje i 15. izdanje. Može korica da bude grao, može korica da bude teget, može bude crna, ali uvek pastir kojim otvarate Pupinovu knjigu, borili su se za nju. Mislim da ja triješ drugoj strani ovde, ta strana koja je ili 34. iz koje je iščupan deo Svetome Savi. Sad zamislite, decenijama su čitali mladi Amerikanci upravo taj deo koji smo mi iščupali. Nemci, posle svih borbi, Pupin je bio neustrašiv, bio je dobar, ali neustrašiv čovek. Izlazio je na crtu najvećima koji su imali problem sa interesima srpskog naroda, polemisao, napadao, vikao, pa osuđen je za vele izdaju u Austro-Ugarskoj, pa na suđenju Gavrilu Principu, to je lažno, govorilo se da je profesor Pupin organizovao atentat. To sve nema veze s istinom, ali nema veze, bio je hrabar Pupin. I posle svega, 29. godine, nemačka država prevodi na nemački jezik autobiografiju celu i napiše: ova se knjiga mora davati u ruke najboljim đacima, jer je najbolji moralni obrazac koji treba slediti. Najbolji moralni obrazac nama je izvučen, pa i u drugoj Pupinovoj knjizi koja je meni omiljena, koju sad spremam, nikako precajam da je pustim u štampu, nedostaje reč Bog. Sad vi idete i gde je reč Bog u originalu, tu preskočite. Pa onda idete dalje, pa gde je reč Bog? Ja ne znam kako neko se nije zastrašio. Pa gde baš reč Bog da izbacuje, nek izbacuje nešto drugo. Za sve je to kriva, kaže Pupin, njegova majka. Pred kraj života piše: sve što sam postigao u životu imam da zahvalim svojoj materi, Pijadi Pupin. Kada bih rekao drugačije, to piše već ima 80 godina, ma Bog bi me sigurno odmah kaznio. Piše Nikola Tesla. On umire, to isto danas ne znamo, umire držeći na grudima zbirku narodnih pesama otvorenu na strani Smrt majke Ljubovića. To je poslednja pesma koju je ponovo iščitavao Nikola Tesla, Smrt majke Ljubovića, i postoji na internetu snimak, deo snimka njegove sahrane, da bi naš ponor bio veći, okačiše Hrvati taj deo snimka. Ja ne znam jer su oni svesni šta okačiše. Teslina želja koju su Amerikanci ispunili, da ga na sahranu prati pesma Tamo daleko, da je svira violinista. I violinista i eca, vidjet ćete na internetu, na YouTube-u, Tamo daleko, i odlazi u ogromnoj povorci Teslino telo,
tu je gradonačelnik Njujorka, tu su svi, svi do jednog, prate velikog genija, velikog izumitelja. Skoro sam našla dva izvora iz tog vremena i više nema sumnji. Nikola Tesla je stigao da isprati svoju majku u smrt, ono što je predosećao da je njegovoj majci loše, i na mi smo ubeđeni da je on predosećao, da nije ospario. Dva izveštaja, jednog od ujaka, isto jednog rođaka u medijima, da je Tesla stigao, da je majka umrla u njegovim rukama, da mu je tom prilikom osedeo pramen kose, da se boja provratila, ali ne odmah, i da su razgovarali, tiho razgovarali, i da je on gorko plakao. I vi to čitate u tadašnjim medijima, pa jedan izveštaj, pa drugi izveštaj, pa zapis o tome njegove porodice, i onda opet pomislite, pa ko nam je razvlačio tu pogrešnu meru? Jedini siguran način da napravimo bolju meru su njihove reči. Koju god stranu dokrenete, ovo su samo delovi autobiografskih zapisa Pupina, Tesla i Milutina Milankovića, ne postoji reč uspeh. Postoji samo reč dobrota. Oni streme ka dobroti, ne ka uspehu, i ja izvlačim iz porodičnog života Milutinovog dve slike. Kaže Milutin Milanković, imao sam 6 godina, samo kaže 6 godina, kada mi je otac prvi put pročitao pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđije. I naravno, Milutin sa 6 godina počinje da plače. Te nokti Marka Kraljevića, te crne oči, te crni pogled, plačem ja prvi dan, jecam ja drugi dan, i otac kaže, Milutine, dok ne porasteš, ja više ovu pesmu neću da ti čitam. I legnem, kaže Milutin, ja da spavam i usnijem reči pesme. I umesto snova te reči ulaziš u mene, trećeg dana pronađe on svog oca. Ovdje imamo taj zapis delimičan. Pronađe oca, otac mu odmah kaže, Milutine, ja ti ne čitam pesmu, ti samo plačeš. Ali zamislite, imam 6 godina i onim umekšanim rečima počnem ja mom ocu da govorim stihove pesme. Ja mali govorim, a moj otac plače, pa nikada mi više nije rekao da sam suviše mali za neke stvari. Knjiga koja se sprema i od koje očekujem da nas razbudi sve, zvaće se Nauka na drumu Marka Kraljevića, jer ova pesma koju sam spomenula je omiljena pesma i Pupina, i Tesla, i Milutina Milankovića. Omiljena! Prvi je na engleski jezik prevodi Nikola Tesla. Nikola Tesla prevodi pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđije na engleski. I u jednom od svojih eseja koje mi šalje američki kongres, kongresna biblioteka, Tesla kaže, vi takvog junaka niste imali, misli na Amerikance. Pa naš Marko ubije boljega od sebe i kaže, ja o meni do Boga miloga, zar pogubih od sebe boljega? Ko će od vas to da kaže, koji vaš junak je to nekada rekao i prevodi čitavu pesmu? To je leitmotiv, ta srpska tradicija. Reći ću vam samo kratko, Marko Kraljević, ne računam Ruđera Boškovića tu, računam Jovana Cvića, Ivane Đaju i Atanasija Nikolića, ali je u delima svih ovih ljudi. Niko nije prošao kroz srpsko nasleđe, a da nije vodio sa sobom Marka Kraljevića. Poslednji rad komunisti nisu dali da se objavi, poslednji rad Milutina Milankovića, ne mogu da opišem koliko je on veliki. On je u umetnosti i slikarstvu, pa ni u muzici. Pa ne sma kažete, ovo je najveći. Ima drugi ko odmah stoji. E pa tako isto ne bi smeli ni u nauci, ali ja ću ipak reći, ostaću živa na ovom mestu. Najveći je Milutin Milanković, njegov kanon osunčavanja je neoboriv, nema ni statističku grešku. Imao je papir i olovku, sve što je računao bio je s kosmosom na ti, ma nije vodilo ničemu drugom nego priznavanju, a nije on lak za priznavanje, ne ide u sklad sa mnogim modernim tendencijama, ali on je neoboriv, on je najveći. I taj otac kanona, poslednji rad koji piše na 25 strana, nosi naziv
Smrt Marka Kraljevića. Pa bolji je, ne mogu da vam opišem, od svih književnih teoretičara zajedno, pa zaslužit će mesto u biblioteci vašoj. Ima potpuni žar, ima žar, ali ima i pamet. Prvo vam dokaže da Filip Višnjić naučno nije mogao da bude rođen slep, da je oslepeo kao mlad dečak od bolesti. I on vam to dokazuje stihovima, a onda kad pređe na stihove, tu ostajete ovako zaprepašćeni i pomislite, pa od ovoga nema bolje. Od ovoga niko nije napisao bolje. Najlepša slika koju isto pamtimo, kako on tokom zime, vreme je ratno, drugi svetski rat, sedi sa Bogdanom Popovićem u njegovom stanu, u njegovoj kući i kako je ogrnut jer nema grejanje. Popovići nemaju grejanje, rat je tu, tu je zima. Kaže, samo mu ispod ćebeta vire ruke, a on drži knjigu i čita pesme, a mi se grejemo. Piše Milutin Milanković. Vrlo je zahtjevno i teško govoriti o zvezdanom jatu na samom početku. Ja opet spominjem ono sa početka priče. Vodila ih je vera, a ne briga. Briga je morala da ostane vezana ispred kuće, jer da je bilo brige u srcima njihovih majki, pa ne bi oni zakoračili nigde. Razlika između Pupine i Tesle. Pupin dolazi u Ameriku, jedva šarmom prolazi carinu, pita ga Švajcarac bez noge na nemačkom carini, koga ti imaš ovde u Americi? On kaže, pa imam Abrahama Lincolna, imam Harriet Beecher Stowe, pisač iz Tomine Kolibe, imam Benjamina Franklina, i kaže mu carinik, pa dobro društvo ti imaš, momče, ajde prođi. I tako Pupin uspeva da prođe šarmom osvajajući i prolazeći barijere. Hteli su, naravno, nema nikoga, ničega, da ga vrate, nema novaca. I on uspeva. Tesla je ponovo jedno pismo, njegovog profesora, pismo za Edisona. Tesla ga nije otvarao, a ja ću vam reći, između ostalog, šta je pisao u pismu. Tesla, prijatelju čoveka koji je pisao Edisonu, daje pismo, a u pismu piše: ja sam, dragi prijatelju, upoznao dvojicu najvećih, dok sam živeo i dok živim ovde. Jedan si ti, a drugi je mladić koji ti daje pismo i koji stoji ispred tebe. Neka nađe posao, brini o njemu. I tako je Tesla zakoračio s tim pismom u svet. Inače je nezgodan karakter. On je, ja kažem, ovi odlomci najlakše se čitaju Pupin i Milanković, onda se najlakše čita Ivan Đaja. Pomislili biste samo da neko meni blizak ovo vidi, da vidi kako je nemoguće moguće, a za Teslu uvek upozoravam, ovo ne čitati, mislim ne primenjivati, čitajući i posle čitanja, jer oni stalno dolazi ili bar tako pisak, ona tri čvora na trepavici, te se davi, te upada u kipuće mleko, te se ponovo davi, te se skoro udavio, a on se nekako iščupao. Znači, to čitate i ono strašno. Kaže meni sin, nemoj mama, molim te noću da čitaš Teslu. Čitaj Pupina. Pa je rekao, to smo sine već pročitali, nema veze, Pupina čitaj ponovo. Samo nemoj noću kad padne mrak da čitaš Teslu. Ne znam je živi ili nije živ. Pa rekao, žive, napravio je čudo, žive je dugo. Pa, ali ne vidi se to kad se čita njegova autobiografija. Moramo da se vratimo na izvorište. Svi su pisali ne želeći da ostave slavu o sebi, nego želeći da ostave trag koji treba slediti. Tebe ću da zamolim da pronađeš poslednji citat Milutina Milankovića, poslednji. Na samom kraju, mogu ja da parafraziram, ali hoću da vam pročitam, poslednji pre pogovora, evo ga, hoćeš da pročitaš? Hoću. Ajde. Sada sedim, možda poslednji put, u paviljonu svoga vrta i pišem ove redove. Imetak može imati različite oblike, pa ne mora biti uvek materijalan, nego sme da bude i duhovni. Ako dozvolite i taj njegov oblik, onda i kao beskućnik neću biti sirotinja. Milutin Milanković. Kažem treću sliku, istinitu sliku. Milutin Milanković, ovo je istina i opet nije deo Bumbara. Je u velikoj divnoj prostoriji u Beču, ogromne zgrade, sedi na kanapetu investitor,
poznat i tu je kofer pun novca otvoren. Do vrha pun novca. I Milutin Milanković u jednom trenutku desnom rukom ljutito zatvara taj kofer i kaže investitoru: ali gospodine, pa nisam nikada gledao u novac, ja sam gledao u zvezde. Izađe napolje i više se nikad u prostoriju nije vratio. Nikada. Jedini koji skače s konja na magarca, ostavlja posao, privilegije, udoban život i odlazi u Beograd pod jezivim uslovima da radi s beogradskim studentima i nikada ih nije ostavio. Ja ću vam reći, van svoje volje Tesla je spaljen i jednoga u urni u muzeju gde mu nije mesto, van svoje volje. Pupin, koji je najveći darodavac u istoriji ovog naroda, koji je od Gračanice, Dečana, Žiče, Studenice, crkve u Bihaću, pa samo spisak crkava i manastira koje je obnavljao, pa sam odrežao i digao iz pepela. Bila je u pepelu 20 i neke, on je celu podigao, sad je ponovo u pepelu, ali njegov primjer daje način, on nema krst na grobu u Americi. Ima husband, kamen, ima wife, drugi kamen, ali nema ničega trećeg. Milutin Milanković je sahranjen na pravoslavnom groblju, ali u sred mraka. Sveštenici nisu mogli da ga sahrane u dalju danju, komunisti nisu dozvolili i onda su smeli da ga sahrane, ali u sred noći. Ako će i da poju nešto, ako će neki pomen, ako će bilo šta crkveno, može, ali u sred noći. I Milutin Milanković ima krst na grobu, na pravoslavnom je groblju, ali je sahranjen u sred noći, drugačije nije moglo biti. Ni na tom prvom koraku im se nismo zahvalili, a meni se čini da bi im najteže bilo što ne čitamo ništa od ovih zapisa. Ja ću i to reći, pa makar se zatresli ovi zidovi. Žan Đaja, Ivan Đaja, bio je akademik kada je bilo glasanje da Tito bude primljen u Akademiju nauka. Sve ruke, svi akademici ruke gore, samo Ivan Đaja ruke dole. Nema straha. Samo on, obe ruke dole, jedini nam je osvetlao obraz, nije mogao ništa da promeni, ali ostala je ta slika upečatljiva. Reći ću vam da je Pupin bio prijatelj danas dva sveca. Svetog vladike Nikolaja i svetog novokanonizovanog Martarija Skokovića. Bio je prijatelj i izuzetno im je pomagao. Kaže episkop Nikolaj, piše: dolazim na Kolumbiju univerzitet da slušam najpoznatije Pupinovo predavanje o zvuku. Sedam u prvi red. Pupin, onako sa jakim akcentom, ali na lepom engleskom, lepši ima episkop Nikolaj, ali nema veze, počinje svoje predavanje o zvuku rečima: ja sam bio prost govedar u Banatu, pa sam uzet od svojih goveda da javljam ljudima dela gospodnja u prirodi. I pita se episkop Nikolaj: pa ko će ovo da kaže ikad, pa u sred Srbije na nekom univerzitetu u Beogradu neće, pa zamislite na Kolumbiji. I vama otkrivam nešto što nisam dalje, a što govori o srcu junaka. Svi oni imaju srce koje je dobijeno tim duhovnim kapitalom u porodicama njihovim. Ovo je istinita isto slika, Bela kuća, sedi američki predsjednik Woodrow Wilson sa jedne strane, sedi Pupin pored njega, a gleda u njih dvojicu u punoj narodnoj nošnji Petar Perunović, Perun sa guslova. Perun gusla, Pupin prevodi srpske junačke pesme Wilsonu, Wilsonu se trese brada. Eto, kad vas neko pita otkud ta srpska zastava na Beloj kući, pa i ovo je jedan od razloga, pa gde je srce junaka da on u sred ludila ne misli na sobstveni interes, pardon, da on vodi Petra Perunovića, Peruna kod Wilsona i da mu prevodi srpske junačke pesme. Sve ovo o čemu ja pričam zasađeno je u njihovim porodicama i dugujem vam još jednu čudesnu priču o čoveku o kome ne znamo ništa. Zvao se akademik Mihajlo Petrović, Mika Alas, koga otac koji je predavao na bogosloviji, rano je preminuo, nije mogao da odneguje. Odnegovao ga je otac njegove majke, bio je starešina Saborne crkve u Beogradu.
i uvek mu se Mika obraća. Ja sam videla 78 pisama. Poštovani deda, tako pisma sva počinju, a kraj ljubiti ruke tvoj Mika. Znači uvek ta mera poštovanja. Isto slika. Pa kuda si krenuo, Miko? Pa da pecam, deda. Ajde, Bog ti pomogao, Mika. Bog ti pomogao. Piše Mika Alas čak i ovoj slici. U jednom od pisama piše svom deki. Jedan je od najboljih đaka u Francuskoj i njih četvoricu prozove francuski predsednik Arno na prijem, jer su najbolji đaci u Francuskoj, ali to, deko, nemoj nikome, deda, nemoj nikome da govoriš. Pa ko će da ti veruje da ja idem kod francuskog predsednika? Pa celo leto videli me s pocepanim kurom, kako bosonog, nosim one štuke što sam ulovio, a i da ti kažem, radije bih bio s beogradskim Alasom nego sa francuskim predsednikom, makar on bio i Karno. To je neodoljivo. A znate ko nam ovo piše? Piše nam Milutin Milanković. Kaže Milutin, nauka za večnost. I ova moja priča o nauci neka ostane naznaka za večnost. Ali priča o čoveku neka bude priča za nas. Tako piše Milutin Milanković, tako otvara pesmom, neviđenu svojom pesmom. Ja ću vam reći kako pesma počinje, priču o Miki Alasu. Od svih naših naučnika, najbolji je majstor Mika. Piše Milutin, što se tiče krkanluka i matematičkih nauka, tu stavlja tačku i onda nastavlja dalje uz neviđen šarm da veze. Takav je šarmantan, dostupan, pristupačan naš zvezdobroj. Samo ću vam reći, moderna civilizacija, ono što mi danas kao modern svet doživljavamo, leži na tri stuba naučnih principa, tri različita stuba. Evo, dala su ova tri Srbina ta tri stuba. Mihajlo Pupin je otac telekomunikacija, otac digitalnog vremena je Nikola Tesla, a sve je znao Milutin Milanković o svim planetama sunčevog sistema, oscilacijama Zemlje, o ledenim dobima, 60.000 godina ispred, 60.000 godina unazad. Ako jednog dana ljudi budu išli na Mars, ići će sa proračunima Milutina Milankovića. Mi ne umemo, pa da su oni Englezi, Francuzi ili Nemci. Evo danas to da razbucamo. Ama svaki ugao bi nosio njihovo ime, svaki kutak, institucija, škola, pa ne biste od Milutina mogli da živite, Pupin bi vas gađao, Tesla bi vas pratio, ne bi bilo uopšte pomena o tome da li su bili Srbi. Oni su toliko ostavili o srpskoj narodnoj tradiciji zapisa. Tužno je, ja sam u Pupinu skupila preko 30.000 sad već dokumenata, uglavnom od američkih institucija. Niko nikad preveo nije ono što se odnosi na srpski narod, većina tih zapisa je na engleskom jeziku. Ajde, Pupin, ali Tesla, pa mi smo baš svet da imate slijanjeva koliko čovek hoće, šalje mi kongresna biblioteka Tesline knjige neprevedene, njegove prevode Zmajevih pesama, njegove eseje Očekaj ovi zmaj, jedan esej koji na engleskom počinje rečima, Teslin esej. Kongres američki čuva, mi ne čuvamo. Ne postoji narod, piše Tesla, koji je više stradao od srpskog naroda. I na kraju zaključuje, zbog toga smo morali postati narod pesnika i narod mislilaca i pita Amerikance. Znate li šta je veliki pesnik Gete rekao o srpskom narodnom pesništvu? A šta mislite? Šta bi Gete rekao, pita Tesla, da i sam bio Srbin? Pa nemamo pojma. To je ono prvo što me uplaši, to je ta odgovornost koja raste. Zbog toga njihovi zapisi moraju biti u prvom krugu i ovaj naš mali vapaj da se setimo, da ne zaboravimo, da znamo. Završavam rečima jednog velikog pesnika. Milan Rakić pita Milutina Milankovića, svog prijatelja. Dragi prijatelju, kada dođu tamni oblaci, tebi je lako. Ti znaš kako među njih do zvezda, šta da radim ja? Šta ćemo mi ostali? Pita Milan Rakić. Evo,
da otvorimo bilo koju stranu, bilo koju njihovu reč, da pročitamo Pupinovu reč, da su porazi samo kratka odmorišta za buduće pobede, vi Pupinu verujete. Da pročitate Teslinu reč o tome da je većinu svog života proveo u bibliotekama i da je u jednom trenutku pomislio da je gubio vreme, ali onda je shvatio. Pa ništa pametnije nisam mogao da uradim nego da čitam sve što mi dođe pod ruku. Da li Milutin, koji govori o tome da je Marko Kraljević najneustrašiviji od svih junaka na svetu, najbolji moralni obrazac i najbolji uzor, gde god da pogledate, to su sjajne, velike, časne reči, ne daju oni da vi to pretrčite pa u nauku, nego oni vas vode, oni u nauci najmanje pišu, oni nauku sprovode u delo, kaže i piše Milutin Milaković o Minki i Alasu. Znate kakva mi je to matematika? To je najabstraktnija matematika koju u Srbiji samo trojica ljudi može da razume. Mogu ja, može Kosta Stojanović i navodi još jednog, ali to nema nikakve veze. Pa slušajte me kakav je on čovek bio. A verujte mi, nije bilo boljeg matematičara od njega. Hvala vam mnogo. Rekla, tako je bilo. Predavanje koje je zaista nadahnuto, koje nam daje mnoštvo odgovora na pitanja kako i kuda dalje, kakve korake napraviti, u šta gledati i na šta se ugledati. Pitanje je samo da li ćemo moći da ponesemo to i da to ovaj, da izdržimo to na svojim plećima. Da li neko od vas ima neka pitanja? Reč, gde ste našli reč Zvezdobrojici? Da, Zvezdobrojici. Da, Zvezdobrojice sam ja izmislila, ali na osnovu istinite reči. U Vranju sedim u gimnaziji i kažem jedan dečak, jer vi znate, vi samo pričate o tome kako su gledali u zvezdano nebo, postojala je stara srpska reč Zvezdobrojica. Značila je nadareno dete, ono koje gleda i broji zvezde. Iz tog Zvezdobroja ja namestih Zvezdobrojice, jer piše Mihajlo Pupin, pa ne bismo ni Nikola Tesla ni ja postigli ništa u životu da kao dečaci nismo bili zagledani u večno zvezdano nebo nad nama. Milutin Milanković je posle jednog Svetog Save u crkvi, kada je dobio upalu pluća ili je u kočijama gledao zvezde pa mu je palo na ćebence, našao svoju zvezdu, koji je pratio čitav život i koja je čitav život pratila njega. Tako da, Zvezdobrojci su oni koji gledaju i broje zvezde. Inače, samo ću kratko da kažem. Priča o sukobu Pupina i Tesle je potpuno laža. Tačno, ali i apsolutna. To je jedna od najvećih podmetačina na koji smo mi pristali. To da se oni nikako kao dva prava Srbina nisu voleli. To je moj najveći šok kad je počela da stiže arhiva, kada je Kolumbija univerzitet poslao predavanje Pupinovo koje počinje rečima čovek ni u šta ne može biti 100% siguran, ja sam samo u jednu stvar, siguran sam da je Nikola Tesla u pravu. Pa kad je stigo transkript sa suđenja, u stvari prvo izveštaj pa sam ja tražila transkript da proverim Tesla i Markonija. Da je Pupin svedočio za Markonija protiv Tesle, pod lupom, gledam pod lupom, svedoči ekspert sa Kolumbije univerziteta, Mihajlo Pupin, i kaže ne Markoni, Nikola Tesla je pravi izumitelj bežičnog sistema i ovaj svoj izum ostavio je besplatno na korišćenje čitavom čovečanstvu. Američka akademija nauka šalje arhivu i vidimo da i za polifazni sistem i za još jedan Teslin pronalazak matematički model pravio Pupin da bi s Teslinim imenom bili prihvaćeni u Američkoj akademiji nauka. Da bi uradio posao za Nikolu Teslu. I onda stignu Teslina pisma. Od pet, nažalost, imamo samo dva. Ja sam imala sreću da vidim četiri, ali dva su u našim rukama,
u Muzeju knjigi i putovanja, Tesla piše našem konzulu, razgovarajte svi s Pupinom, mene neće ništa da sluša. Pa on jede i pije kao da je zdrav čovek, pa ne sme da jede to suvo meso i ne sme da pije toliko to vino koje voli, u stvari neće ni vas da sluša. Šaljite vašu dragu suprugu, ona je žensko, možda nju bude poslušao, možda budemo imali sreće. Bez obzira na ogromne razlike u ličnostima, ratovali u nauci nikada nisu. Potpuno drugačiji, jedino gde je došlo do nerazumevanja, gde Pupin piše, ja imam to pismo Tesli, Tesla, forgive and forget, zaboravi, oprosti, zbog načina borbe u Velikom ratu. Jer Pupin je isukao sve oružje, bio spreman da sluša i Kolumbiju univerziteta koje je to potrebno. Tesla nije na isti način, nije prikupljao dobrovoljce, nije putovao po srpskim kolonijama. Kažem Tesla, ali ja nisam mogao, znam, oprostim. Ja sam mislio da ćemo zajedno. Ali Tesla je upućivao ljude, dobrovoljce kod Pupina. Imamo puno prepiske koje ide u tom pravcu. Različiti ljudi, ali nisu ratovali kao što je nama nametnuto. Ja moram da kažem u listu politika 27. aprila 27. godine, sve laži izgovorene, mi te laži prihvatismo i zaratiše Pupin i Tesla van svoje volje. Aleksandra, evo za kraj da nam samo ovako kažeš, a mislim da nam je to zaista potrebno do svog predavanja. U tri tačke. Moralni vrednosti prije trojice. Duhovni kapital iznad bilo čega materijalnog, uvek duhovni kapital, izvorište isto, zvezdani svod na nebu, ljubav, majčinska i narodna tradicija koje su ih grejale i negovale, izašli su kao duhovno, narodno pismenjeni ljudi i tako su krenuli u svet bivajući ponosni do kraja na svoje poreklo. I treća, danas možda najneverovatnija i najvažnija stvar, ali nikada, ni u jednoj rečenici, ni Pupin koji je bio najuspešniji od njih, nikada nisu išli za ličnom koristi, uvek za opštim dobrom, dobrom svog naroda. Nikada nisu pratili tu putanju uspeha za lične koristi, uvek nešto da se podeli za opštu dobrobit, da bude dar i našem narodu i čitavom svetu. Taj moralni obrazac iscrtan je u njihovim porodicama. Neka im je slava. Neka im je slava. Hvala vam.